Radio S. Novogodišnji anđeo. Saša Pavlović iz Lapova je već 12,5 godina kvadriplegičar. Skok u vodu je Sašu skupo koštao, on je ostao skroz nepokretan, a vremenom, uz dosta truda i rada, Saša sada neke osnovne stvari može i sam da uradi, ali njegov život ne bi bio isti da nema njegove majke Slobodanke. Slobodanka je svaki tren u Sašu, nije joj teško da svake noći ustaje u 3 sata i okreće Sašu kako ne bi dobio rane na telu od ležanja. Ja nemam svog lekara, mene majka leči. Baš iz tog razloga, zbog tolike nege i ljubavi koju Saši pruža mama Slobodanka, ona je postala njegov novogodišnji anđeo. Zovemo Slobodanku da joj to i saopštimo. Dobar dan Slobodanka, Vanja je s Radio S. Neko vas je pozvao i prijavio je baš vas za svog novogodišnjeg anđela, pa da li znate ko bi to mogao da bude? Pa, pretpostavljam ko je. Ajmo onda da čujemo poruku. Ajko, niko ne sumnja u ljubav između roditelja i deteta, ali retko ko može da zalegne i da poturi leđe da to dete bude toliko jako da može da izgura svu ovu bolest i svu ovu muku. Ti si tu prosto zbog mene i svoj život si podredila mom. Hvala ti puno. Slobodanka, jel ste čuli? Čula sam. I šta kažete? Nemam reći. Hvala ti, sine, za sve. A ja sam tu zbog njega. Jer u stvari ja više i nemam svoj život, ja živim samo zbog njega. On vam je rekao u kakvom je on stanju. Jest. E, da. Tako da, on ne može bez mene, a ja ne mogu bez njega. To je ono što je najvažnije u životu. I samo mogu da mu zahvalim što tako visoko mišljenje ima u meni. Ne kažu bez veze da je roditeljska ljubav najveća ljubav. Slobodanka je pravi primer takvog roditelja, a Slobodanka, Radio S ima i poklon za vas. Dobili ste odlični Lenovo smart telefon. Hvala vama i Saši što ste podelili ovu priču sa nama. Novogodišnjeg anđela na Radio S vam donosi Laptop Center. Lenovo telefoni i tableti na jednom mestu. Kralja Milana 54. Lenovo Shop.